bivša zadrugarka je kao i uvek nemilosrdna kada je u pitanju Dalila Dragojević. Dalila Dragojević i Dejan Dragojević su podigli ceo region na noge kada su ispričali detalje svog bračnog života. Dalila je takođe ispričala i da je abortirala dete svog prvog dečka sa kojim je trebala da stane na ludi kamen. Naime, ova informacija je uzdrmala milionski auditorijum, a sada je kontaktirana i bivša zadrugarka, Erminu Pašović, koja nije želela da ih štedi, te je brutalno oplela po njima za tu trudnoću sam ja znala. Kada je onaj Iško ispao iz realitija, on mi je rekao da je to istina. Ne čudi me ništa, ona sada priča priču kako njoj odgovara. Zamisli, jadna mala Dalila, morala je abortirati, pa što se je asteriskala nezaštićeno, započinje ona. Gde je logika tu? Morala je da abortira, a treba da se uda za njega, a on veče pre svadbe ide sa dve devojke. To su šlageri, laži i izmišljotine. Dejanu sve verujem sada. Ja ni Dejana ni Dalilu negotivim, ali sada sam sigurna da je preboleo i da joj se neće vratiti. Kada izađe, platit ću mu piće, rekla je ona.